Dobrodošli na moj kanal Aurorini recept. Danas sam odlučila za vas da vam napravim jednu prelepu pogaču, jogurt pogaču. Zato ostanite sa mnom i pravimo zajedno. Za pogaču nam je potrebno kilogram brašna, 150 ml jogurta, 200 ml mlijeka, 2 jaja, 50 g putera za premazivanje, 1 kvasac, 8 g suvog kvasca, kašičica šećera, 1 kašičica soli, 100 ml ulja. Za početak ćemo da pomešamo 200 ml mlijeka i 8 g suvog kvasca. I šećera, naravno, uvek. I ostavit ćemo par minuta da nam nadođe kvasac. U nadošli kvasac stavljamo 150 ml jogurta, 100 ml ulja, 2 jaja, 1,5 kašičicu soli, brašno. Ja koristim brašno za sve namene, tako da napisat ću vam tačno ispod videa koliko mi je tačno brašno otišlo. Ovdje ima kilogram, najverovatnije da neće sve da ode, ali imat ćete tačne mere ispod videa. Sad ćemo da je umesimo ručno. Pogače se inače mese ručno, po meni, ne u mašini. Mislim da su lepše. Testo smo mesili. Od kilogram brašna meni je otišlo tačno 750 g i još 50 g nam treba za razmešivanje. Sad ćemo da je ostavimo na pola sata, 45 minuta da naraste. Vukli debljine otprilike 1 cm, ne više. Čašom vadimo krugove. Pravimo cvetić. 3 cvetića. Ne mora da bude baš utopljen, može na sobnoj temperaturi da bude. Čisto malo samo da se namaže. Stavljamo jedno preko drugog. Tri. Štapić za ražnjić, pritisnemo po sredini, skroz do kraja, izvučemo, okrenemo i po sredini još jedan put. Možete malo da je oblikujete ručno da vam bude lepo i tako ređate u tepsiju. Pritisnemo na pola, može to i više puta da se, evo ću da probam još jedan put, kao kiflice, da isečem na više, možda i lepše, da. E, mislim da je ovako lepše, ja ću ipak ovako da je pravim. I ovo ću da, meni se više sviđa ovako. Mislim da kad se ispeče, da će da bude lepše. Eto tako. Hvala.
Sad kad smo je stavili u plet, jedno jaje sasvim dovoljno, malo umutiti i premazati pogaču. Pečemo je u zagrajenoj rerani na 200 stepeni, 35 minuta. Posuti susamo i spremno je za pečenje. Pogača nam je pečena, sad ćemo da je izvadimo iz kaupe. Jako je mekana i vazdušasta i sva se odvaja. Kao sunđer. Jako je mekana. E, sad ćemo da je probamo. Malo i kamermenu da damo i on je gledan ceo dan. Prava pogača. Pogača je stvarno divna, premekana, sva je kao sunđer. Rado bih je preporučila i vama. Probajte i vi, javite mi vaše utiske da li je i vama uspela kao što i meni. I vidimo se nekom novom prilikom u nekom novom receptu.